Cuka, Luko. Ljubavi. Što imamo? Ajde, baš da si se sad tako ulenio. Ne voliš? Sad nećeš, ćeš da spavaš. Ćeš da spavaš sada, beba mala. Šta je to palo? Ajde, pa cijel dan si igramo, sad si se umorio. Šapice. Šapice. Sad će on da spava i poslije će noćas da nas maltretira. Šta? Nije beba. Srećko? Budemo šetati. Ajde, bebo, pa nemoj da spavaš. Ajde malo da se igramo. A? Umoranje. Umorna je bebića, pa što noćas da nas maltretira. To mi je omiljeni. To mi je omiljeni deo. Oko. Ohrče.